U klubu sportiste Jugoslovenskog sportskog društva Partizan održana je konferencija za medije odbojkaškog kluba. Odbojkaški klub Partizan želi da u narednom periodu ponovo osvaja trofeje. Oni duguju veliku zahvalnost državi što im pomaže da sve selekcije funkcionišu kako treba i učiniće sve da se rezultatima opravda to poverenje. To je između ostalog rekao Željko Tanasković, koji je dodao da veliku zahvalnost državi koja 2 godine uzastopno pomaže njihove akcije treba posebno pomenuti. Na taj način Partizan funkcioniše od predsednika države Vučića preko ministra sporta Vanju Udovičića i predsednika Odbojkaškog saveza Srbije Zorana Gajića. Pomažu se klubovi koji su baza svakog sporta. Naravno, zahvaljuju se i sponzorima Željko Tanasković. Inače, novi predsednik kluba Aleksandar Stanković, čovjek sveta biznisa, plan je da se u petogodišnjem mandatu postižu vrhunski rezultati. Muški tim se već plasirao u finale kupa, tamo ga očekuje mladi radnik iz Požarevca. Ženska selekcija je ugašena 72. godine, međutim pre 4 godine klub je obnovljen, sada je prvoligaš, tako da Partizan ima 2 vrhunska trenera, poručio je Tanasković, jer to su Janić i Zakoč. Predsednik Stanković rekao da se odbojka vraća na velika vrata. On kaže da sledi primer Dragoljuba Zbiljića iz Vojvodine. Jaka liga idealna za razvoj igrača, samim tim i za jačanje reprezentacije. Šef struke Duško Nikolić je otkrio da više od 500 dece trenira odbojku u Partizanu. Pozivam decu da se još više uključe u našu akciju i u akciju Savez za moj prvi smeč za mališane od 7 do 12 godina. Dočujemo sada i izjave trenera, muškaraca Bojana Janića i devojaka Darka Zakoča. Muška ekipa, da kažemo možda po rezultatima i možda i korak još jedan napravljen bolje od prošle godine, jer finale je obezbeđeno i po nekim, kažemo, rezultatima očekuje se i borba za titulu. Dobro, to su neki intimni planovi bili pre početka godine, nezahvalno je bilo jer stvarno su sve ekipe pojačane dosta dobrim igračima. Mi smo, nažalost, morali da promenimo veći deo ekipe prošle godine, 4 nova igrača imamo. I tu nikad ne znaš kako će se uklopi. Za sad ide da kucamo vrlo dobro. Ono što je najbitnije je da nemamo nekih povreda većih, da su svi momci zdravi. Ušli smo u to finale kupa, u vrhu smo u prvenstvu, imamo još to jedno kolo sa Zvezdom da odigramo i idemo na neku pauzu, lepo da se odmorimo i da se spremimo za ono što je najbitnije, a to je kraj. Cilj je neki da napadamo definitivno taj trofej u kupu, jer je to jedan korak. I da budemo u Evropi, to je najbitnije i naravno da pružimo maksimum kad je najbitnije, a to je taj play-off. Znači, kažeš da je cilj i Evropa, to znači su tvoji planovi vezani za Partizan i za narednu godinu? Pa moje lično su vezani, ja sam to već izjavio ranije da dok me ne oteraju ja ne idem nigde, u smislu želim da klub raste, želim da ja rastem sa njim. Šta znači da klub raste, da krenemo da osvojimo za početak nešto, pa da onda to krene da se radi u kontinuitetu, onda da se i proizvode još bolji igrači, a onda i da se možda nešto zapitamo u Evropi. To je jako teško jer Evropa daleko iza nas u ovom momentu, ali ja sam neko ko je sanjar, idealista i volim ovaj klub, volim ovaj grb i ako budu i ole šanse za to, ja ću ih zagristi i daću sve od sebe, samo vidjet ćemo. Koliko je važno klubu imati jednu legendu da savetima pomogne, kao što je Željko Tanasković, olimpijska medalja, silvestrovi, da li kao neko ko je bivši igrač, da li pričate o odbojci Pa, i o taktici neke, da li neke savete možeš iz njega da imaš? o taktici iskreno i ne, jer on je davno završio odbojku i po njegovom priznanju, ako i njega pitate, to je period koga se on skoro jedva i seća. On je ušao u neke druge vode, bavi se drugim stvarima, ali apsolutno ste u pravu. Ja sam igrao sa njim moje prve godine u prvom timu. On je bio igrač na zalasku karijere, ja sam tek počinio sa 17 godina, tako da ja njega pamtim još iz tih igračkih dana. Apsolutno velika legenda naše odbojke. I vidim koliko se trudi za Partizan i koliko daje celog sebe i to je neka energija koju ja pokušam da prenesem na teren, tako da verujem da te dve energije, sada još uz novog predsednika kad se spoje, da će to biti jedna prava priča i mislim već se pokazuje da imamo neke rezultate, ali ja lično se neću nikad zadovoljiti nečim što nema kontinuitet. Znači, kao što ste, gospodine Zakoč,
rekli, posle nekog vremena novi ste, novi stari da kažemo, ali kaže, vratili ste se u Srbiju, o vašem imenu se sve zna, znači sigurno klub očekuje jedan veliki pomak, mnogo mlada ekipa, a vi kažete da se nadate da možda to može da u dva meseca dođe na neke bolje noge. Pa iskreno, hvala vam na lepim rečima, ja se nadam, ali s obzirom na moje iskustvo i na određenu i ljudsku ozbiljnost, ja nisam čovjek koji previše obećava, jer znam da to ima svoju određenu težinu. Sve što je do mene, do mog znanja i iskustva, ja ću pokušati da prenesem ovoj ekipi. Ostaje njihova reakcija, njihovo prihvatanje. Rekao sam to i u onom uvodu ovdje na konferenciji, da sam ja čovjek koji insistira na disciplini, na detaljima. Ekipa još uvijek mi ne daje pravi odgovor, to moram iskreno reći, ali ostaje to očekivanje da ćemo u periodu koji nam slijedi, gdje i neće biti utakmica, pokušati da dođemo do toga da ti detalji nam obezbede jednu stabilniju igru sa mnogo više koncentracije i nadam se i kvalitetnijih rezultata.